društvo, ja sam El Papone, dobrodošli na Zimski Črnarus. Ovdje smo došli da se odmorimo od zombija i zombi apokalipse. Au, šta ti s glavom? A gdje si, čekaj, gdje si? Šta ti je s glavom? A loše vidim, a tu si, a šta si s glavom? Jo, Bože, me sačuvaj. Šta je tebi s glavom? Šta ti je s glavom? Jel ti dobro, što si pobelio? Šta je? Va? Ja vidim gdje nebo, vidim nebo što rozi. Gdje je glava? E, pa puko mi jedan lik i ostala mi glava, ali ja vidim mogu da igram i dalje i skuću. Ali čekaj, kako, stani, kako sad ti, kako ti to sad sve prihvatiš? E, pa odlično, s obzirom da nemam glave, igram srce. I nosiš starke. Aha, da, to je zato što nemaš glavu. Rockerska, rockerski hazard. Ne, ne, to je... Evo, čak i zanima me da mi piše nešto moje majice, da skidam vesac, sam se kom pogled. Maziš se po stomaku, a, to je. Da li piše? Imaš neku lobanju. Nešto piše, ali prestamo nema šta piše. Ja da stavim vesac. I mnogo, mnogo, mnogo se zalago. I ne. I mnogo gadno izgledaš, moram da ti priznam. E, pogodi me u glavu, ajde, ajde. Neka, hvala. Nemoj. Balotara, a-a. Ba-ba-ba, balotara. Balotara, a-a-a-a-a-a-a-a. A, baš se ne vidi. Ne, nisam. Čemo da imamo mi u balotara? Ajmo. Sigurna da možeš ti to? Bilo sam. Ne zaboraviš da jediš i piješ sve što treba. Okej. Pre nego što stignemo u balotaru. Balotara, a-a. A-a-a. Aca Luka, sad će se bije sa Helišom, kaže u četu. Pa ja nemam tečnost. Ti nemaš tečnost. A svićka? A svićka ti. A gdje si? Iza tebe. Ajde, ajde ti što si iza mene. Evo ti prazne flaše i evo ti mlekica. Balotara, a, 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 a. E da, meni je bre... O ne. Meni je za daljinu namješten ovaj skup. A treba mi onaj za blizin. O, bože, ovaj može na... Jao! Ovaj može na puc puc. Da, da. Mali i može na puc puc. I mali i može. I puc puc. Otkud kiša, brate? Da, da, baš. I što sad si... Sad bljuzga kad se što stvoji. Što se čelava tako? Neka, pusti. Što se čelava, je? Bar imam glavu. Kosa će ti izrasti. A izrasla ti glava. Aha, kosa će te. Balotara, a, a. A, a, a. O, da, da, da. O, da, da, da. Balotara. Ima neke hrane, uzimamo hranu, to će nam kad tad zatrebati. Onda ima neki višpirin i to može da nam zatreba. Op, ej bre, ne iskače mi tako. Nemam GPS da znam da li si ti ili nije neka balotara. Da. E, ne, ne, nemoj da mi zatvaraš. Treba mi promen. Balotara, a, a. A, a, a. U hangaru ništa novo, u hangaru ništa novo. Glupa sajga, o, o, glupa sajga, o, o. Hit pack. I šibic rezervni. Ko? Balotara, a, a.
I kak, eksponent! Mrtva sam, mrtva sam. Odmah na ulazu u hangar. Spolja je bio. Tako da pazi, možda ti dođi ako me ne lupi. Ah, uplaši me. Joj, uplaši me. Bukvalno, ja, on izlazi i ja ulazim u hangar. I tu smo se prošli, znaš. Pa šut. Tu kod to smeća sam poginu. A, lag. Joj, što srce radi. Aha, tu je mrdas. Jeste? Pa da. To, car. Balotara, To, car. Joj, oživim. Kako? Pa nikako. Oči tvoje djelo. A, šta ćeš? Svetliji od mojeg. O, Bože, vidim čovjeka u šumi. Ima te video? A, izgleda. Nišani. Živo. Veoma paži. Nišani. Ha, u ovoj situaciji najpametnije bi bilo trčati. Čekaj. Ne, čekaj. Čekaj da se on mrdne, znači da se on mrdne tvoje. I ili trčiš, ali ti si onda njemu na nišanom. Yes. Može da te pogodi. Ne mora, znači ali može. Jesam svjestan sam i toga. Samo valjda računa da nema drugača. Pa, od toga sam i rekao da je možda pametnije trčati. Kaj je epik. Ja bih čekao. Kako je? Pa znaš šta, to trenutno radim, ali ne znam koliko mi se isplati. Okay. Balotara. Da se mrdno ili si yes. Rizično? Ne ti, nego on. Se mrdno. Mrdno pa si ga pucao. Jep. Dobre. Balotara. Bilo ono kao daj da prom da mu nađem ugo, možda me ne vidi. Mhm. Ipak si belo. Vidim te. Lepi. Ovdje imaš dosta budala, razumiš? Kao što sam ja sreo onu jednu u šumi. I sad pazi, nisu sve budale glupe kao ono što sam ja sreo u šumi. Jadan omak. Ispljuva ga ja. Evo vatra ovdje u šumi. On se samo ukakao. On se baš ukakao. Imao je proliv tog dana. Izgled. Tog jutra je imao... O, Bože, američka zastava u kući. Au. Aha. Ovo je baza neče. Mhm. Ni pet, ni šest. Kje, budu plank mogu se iz šatora. Na. Ali ima ulaz. Do nekla. Aha. Da, zaključi. Opa! Mrtav si. Skađali kroz ovo? Da. Sad ću da izađu. Koriste glitch, bret. Kak
kako koriste glič. Čuli su ti, pucali su kroz vrata. Da, tačno je znao gdje si. Da, da. A mene ne zna, čuti. A meni stiglo upozorenje da ja gličem, ja znaš? Da. Da. Čekaj, šta ti kažem? Ne znam da li mi je drugi izlaz, znaš? Verovatno da imaju. Ali čule bi ih vajde. Joj, na prolivu sam. To nije daleko da. Da si sigurno. Op, čujem nešto. Neko priča sam. Sa tobom? Nije samo, kao da je u daljini. Ovdje računa. Aha. O ne, noga čovjek. Sad će da me gađu. Nemaš pušku. Aj, pogađu. Pogađa te? No da. Sad sam legao u smeće. Leček se pobendu, čekaj. Čekaj. Ne mogu se odvojim od smeće. Ne znam da bi mi valjao bendić sad. Istan bak. Znači što mislim da ustajem sa bendićem. Otišao je ovako. Mislim da je neko upravo umro. Svakar. Nisam siguran. Jeste. Znaš šta, ova puška je možda sranje za blizinu. Ma za daljinu. Ali neću da idem ka njegovom telu, koga je, ko zna koliko je ljudi ima oko mene. Ma da. A znaš koju pušku imam? Ono što ima i šarenu verziju. Da, da, da. Dobre, dobro. Pa da li imam pod fazu? Pa da. Ali sad to jedan metak uspavljuje. Da. A on je mukica mislio šta, da ja nemam municiju ili šta, da sam pizdajem. Eee, moj tipa, ne znaš ti na koga si naišao. Zimske igre su gotove, idemo sesti uz kamin, jesti ruske salate i piti toplu rakiju. Vidimo se uskoro, pozdrav od vašeg El Papone.